U saopštenju Ekološkog ustanka Pirot navodi se između ostalog da se, sledeći naređenja dispečerskog centra EPS-a, hidroelektrana Pirot posle kratke pauze rada u okvirima zadatih vratila besomučnom ispuštanju ledene vode direktno u korito reke Nišave. Nepoštovanje propisanog načina rada sa kompenzovanjem talasa hladne vode, deponovanje u dva kompenzaciona bazena traje skoro deceniju, navodi se u saopštenju. To nepoštovanje po zvaničnim izjavama rukovodećih struktura ne postoji, kao što ne postoji ni izazivanje opšte opasnosti i ugrožavanje osnovnih prava bezbednosti svih građana koji žive kraj Nišave ili u vrelim letnjim danima traže u njoj mesto za odmor i rashlađivanje. Postoje samo izgubljeni životi i grad koji ne može da koristi Kej i svoju reku, poručuju iz Ekološkog ustanka. Ovim se, kažu, krše sve norme bezbednosti i nekih od ustavom garantovanih prava. Ruku pod ruku idu i lokalne strukture vlasti. Svoju nesposobnost da se suprotstave opasnosti pravdaju nedostatkom ingerencija, dok iza svega zaista stoji samo nedostatak hrabrosti i politikanske računice, nezameranja i protivusluga. Ekološki ustanak oštro osuđuje ovakvu kukavičku indolentnost vlasti i opravdanja postojanjem rekreativnih objekata javne namene koji ne mogu zanemariti ni 10% letnjih rekreativnih i sportskih kapaciteta Nišave. Bazeni, kafići i tobogani su rekreativni objekti i pominjanje njihovih kapaciteta u relaciji uzurpirane Nišave nisu ništa drugo do eufemizam za očiglednu nesposobnost brige za grad koji im je poveren. Ekološki ustanak oštro osuđuje i nerazumno račundisko ponašanje EPS-a kome su prodati kilovati važniji od dozvola tehničke dokumentacije i bezbednosti građana Srbije. Ekološki ustanak poziva tužilaštvo i tužioca da ponovo razmotre krivične prijave koje su povodom slučaja odgovornosti i izazivanja opšte opasnosti prošle godine odbacili kao neosnovane, navode u Ekološkom ustanku Pirot.